Ne kaviću ti tamo. Samo na očare. Hoću bo. Kaže ovako, Samire, brate, privučeš sebi kumu, poljubiš je i to je to. A ne samo da obleđeš oko nje po celu noć. Jesi ti stvarno ko neko dete ideš oko nje? Pa dobro, znaš kako... Brate, uvatiš je i ona je žensko, ona voli. Mislim, a... Dobio mi batine, brate. Pa čekajte, sad dobijam neke savjete. Sad čekajte. Što treba? Vi vučeš je kao muškarac, pokažeš. Probaj, brate, tu sam ja. Ne bude, brate, ne bude. Dovedite žute prsluke. Pa, jesi razmišljao nekad o tom potezu? Nisam, zato što, znajući nju šta... Misliš da bi odreagovala? Ne, ona je bila... To su ljubavne svađe. Najgore ne bije, znaš? Ne bi. On je sinu čekao da je sigurno da ona zajebila njega. To se neće ovdje desiti, znaš. Ne. Neće se to ovdje desiti. A možda... A napolje hoće, možda on misli, znaš. Napolje ćeš ga prebiti na keca, pa onda. Ako bilo šta budeš imala, prvo ćeš ga prebiti. Za sve ovo što tvrdi, neće mi što... Ma nema... Aj, si ti tvrdio! Jebem li! Onda ćeš reći, sad ću da vidim da ću da te karam. Da ću da te bijem, onda ću da te karam. Šalim se ja. Znajući ljudi i šta je pričala, što se tiče celokupne situacije i da ovdje... Ništa ne želim, ne što se tiče mene, nego sad bilo ko da je tu drugi. Poštujem to i poštujem naravno i to što ima djecu i sve ostalo, ali... Ne ti moji djecu stalno spominješ. Pa dobro, moj ima pravo kaži. Pa to si i ti prvo. Ovo ti ne odgovorio ti na pitanje konkretno. Ovo ti ne odgovorio što je rekla ne pominje. Dobro, ne treba mene niko da reži. Pa ništa, to neću uraditi. Naravno. To se ne radi. Ne radi se ništa na silu, fino, polako. Hoće biti klip sutra iz Kušione od sina? Hoće biti iz... Ne, bolji iz kazina. Ili da ga izimitiramo. Dobro, radite vi što će. Okej, da čuvaj kumu. Nema kumu. Ustani na našto to liči. Ma ne. Uzbiljite. Imaš temu, kuma. Posećna sam. Vraćamo tebe u temu. Dosta si bilo komentator. Samo guraj. Konačno imam... Saka da se kuma ugasi, kaže ja imam temu, ljubavno, nema što da se komentariše. Konačno imam... Tiše! Konačno imam temu. Tiše, ljudi! Nema, pa nemam šta ja kažem. Mogu isto jeći i se deći, nemam šta ja kažem. Šta misliš kada bi te uhvatio? Neka proba. Pa dobro, to može da bude dvosmisleno, neka proba. Ne mogu da mislim, gasim se iz programa. Meni bi, na primjer, ovo bilo i veliki izazov. Da mi žena ovako... Ozbiljan izazov. Pa dobro, ja se ne primam na to. Ne, nije primanje, ja kažem ja kako bi. Idemo dalje, pitanje za Jovanu pevačicu. Lati kjara. Jovana. Kim ti je bilo lepše, s MC Stojanom ili sa Peđom? Ipak nama Peđa liči više da je muškarčina od Stojana. Nikad se to ne zna. Tiše, to vidi posle, pitaje. E, pa iskreno, iskreno sa Peđom sam provela mnogo više vremena. Tri godine i lepih trenutaka više, tri godine je to bilo. A sa... Upam jedan sad. Može. Gubiš mi se. Čekaj. Može. A sa Stojanom je bilo 3,5 mjeseca. A jel ti sa Stojanom bilo onako žešće ili sa... Ali budi iskrena. Ili sa Medenicom. Već kad se je ispričala. Ko ti je bio onako predaniji? Peđa. Peđa, a koji ima... Bio isto, ali opet sa Stojanom sam... Čekajte, ljudi! Planirala... Porodicu. Planirali smo porodicu. Mislim, ne bih da poredim te dve neke ljubavi. Tiše! Koji je bio perverzniji, po tvojom mišljenju, ako je iskreno, kad razmisliš? Stojan. Stojan, da. Iskreno. Šta su bile njegove najveće fantazije? Peđa me baš voleo. Znači, nije teo bude grub. Nije. Ne. A Stojan? A to je bilo malo drugačije. Poznavajući Peđu, ja vjerujem da je on sad sigurno oduševljen kako ona hvali. Pa dobro, nije ništa ružno rekla. Ništa ružno. Ja sam rekla da je to... Nije dobro. Dobro je njemu i tekako.
Odlično. Da je on rezervisao novu godinu na trgu već u Beogradu. Dobro, njemu i takav. Zakazao za medije. Kaka je Peđa u krevetu, iskreno mi re, ajde piče. Ma ne mogu da pričam o tome. Zašto kad... Pa ne mogu. Ajde. Deca. Laže! Pa da je loš! Pa da je loš, ne bi bila... Ne bih ostala sa njim toliko dugo. Kad je bilo jače, kad se dogovorite ili kad samo bane? Šta kad se dogovorimo? Ne, zašto sad te pitam? Šta? Čuo sam da si pričala, da si tačno znala kada je bio sa ženom pre tebe. Što to, po praznoći, po čemu, po... Nisam, pričala sam prvi put. Čekajte! Prvi put kada smo razmenili brojeve i kad me otpratio kući. Koji mu je broj? Ne mogu to da te dam. Što, poslašte. 065, šalim se. Da. 063 je. Ovaj... Kad me... Na prvi šest. Neću dalje da pričam. Ima petice neke. Dobro, da. A, šest, pet, ovaj, pričala sam kad me otpratio kući... Čekaj, peške ili kolima? Kolima. Sačekajte! Pričala sam kad me prvi put otpratio kući... Da. A šta vozi? Pa što je to sad? E, jesi imali seks u auto nekad? Ja, Milane, nemoj evo, to ti još pitam. Da nismo. Kako nije? Pa Peđa je jako romantičan, emotivan. Pa upali sveću u autu, šta? Nije palio sveću u autu, ali je palio na drugim svećice. Mesima. Sveće. Sveće, baldahine, sve to živo. Svećice. Sveće. Pričala sam o tome kad mi ispratio prvi put kući da smo se čuli i da mu nisam ja odgovarala na poruke tri dana. Šta kad mu ja... Bio mi je zamerio što mu nisam tri dana odgovorila na poruke. On je meni zamerio. Nisam ja rekla da on je meni uvek odgovarao na poruke. Eto ti. Šta ti napiše? Pa ne znam, svašta. Čuli smo se novosti. Jeste imali one bezobrazne poruke da razmenjujete? Sad bi ti ovo... Ne, više smo imali emotivne poruke. Emotivne. Romantične, da. Da volim. On je takav, da. Jel ti svaki dan pisao te volim? Nije svaki dan. Ne svaki dan. Samo radnim danima. Pa to je jedina osoba koja me zvala Joco. Joco? Da. I Karić je Misicu zvao Joco. Da. Samo me on zvao Joco, nikom. Joco je zvao. Pa i tvoja sestra Joco. U stvari, Jovana je svaka Joco, u suštini nije on tebe zvao ništa posebno. Ne, stvarno, bilo je... Poljupci u zoru, kupanje u moru, vino belo. To je sve bilo. Šta belo? Belo? Belo vino sam rekla, tako da... A belo vino se kaže, ne kaže se vino belo. To je pesma, Milane. Vino belo, poljupci u zoru, malo kupanje u moru, vino belo. Tako da, dovoljno sam rekla. A Stojan nije romantičan? Kako ti je repovo Stojan to? Nije mi repovao. Nije mi repo. Verovali li ne, njegov omiljeni pevač Oliver Dragović. Verovali li ne? Stojano, da. Jeste imali nekad seks uz Olivera? Nismo uz Olivera. A uz Bubu i Đalu? Nismo. Uz koga ste? Uz njegove pesme. Stojan samo uz njegove pesme. Dobro, poštuje svoje dela, šta? Da, on je jako veliki narcis. Da. Stvarno? Da. Je li ono pravi razdelje kad ga pravi mašinicom? Ma pravi ga. Ta ide na botoks na 4 dana i kod frizera na 2 dana. Kad ima 100 godina? 100 godina. Pa iskreno. Ali više si volala Peđu? Pa više, provela sam s njim 3 godine. Da. Njega sam baš... I sad mi je drag kao čovek. Tiše, tiše! I bio je prema meni stvarno... Korektan. Da, i više nego korektan. Dobro je. Niko! Iskra. Napolju piše, pročao sam tweet, ima liko da mu ne ide u karijeri, da javimo Jovani da ga raskrinka. Tek smo počeli. Imali smo onu jasno zvala Medenica, sad imamo Jovanu Medenicu. Jasmina. Hvala vam za drugari, sutra ćemo nastaviti. Ćao.